I da ste vrli su sponovali na nekom selu, tu ćemo da preživljavamo. To je to, kućica. Često gleda. Dobro, Furance. Ništa. Ništa, daj pošti ima često. To! To! Tako. To je dobro, to je dobro za početak. Da vidimo malo hrane. Čekaj. Norma. Tako. Stvar. A tamo će nam biti enchant. Dobro. Svi idemo po drvena. Znači ovaj prvi klip. Lajkajte, preživljavanju. Lajkajte me, šerujte me najviše. Tako. Molim vas, samo mi moj klip postavite na face i dovodite mi subscribere. Mnogo mi je to potrebno. Ja ovo ne radim zbog para. Ja to iz ljubavi prema youtubovanju. Tako bi se rekla. Sekirče. Tako. Pozdrav sve moje drugare. Miloša Požunića, Miloša Pavlovića i ostale moje subove. Čemu ćemo pričamo youtuberima? Može. Da mi sad palo na pamet, pričamo youtuberima. Prvi ćemo Serbian Games bio. Ne znam. Serbian Games bio. Po meni najbolji youtuber u Srbiji. Serbian Games bio i Jasršta. Najbolji youtuberi po meni u Srbiji. Sad za vas ne znam. Pakiramo koju uoči. Mi ćemo ovo mnogo ćemo epizod snimiti Minecrafta. Idem da namestim krevicama. I da privodim epizod do kraja, zašto ja moram jako kratko da snimam epizod. Zašto? Što je kratko epizod, to meni bolje. Tako. To je moja kuća. Vidi mag. Magrac. Cigane. Tako. Tako. I šta se kaže? Za sljedećih share, dislike, lajkuj, šeruj, sub najviše. I za poz.